Ovoga puta sam Škorpija. Da, da, braćo moje, dobro ste me čuli i Impe negdje tu. Impe! Dođi, pa, dođi pa, da te ne, baba nemoj, sisu. Nemoj, nemoj, molim te. No, čime da me nabiješ? Ma, čutni šta nisi čuo. O, ljudi moji budali, prije čekaj, nek što krenemo, Šone, odradi challenge. A, jabamo, pa što ne to challenge, 5 sekundi, jel na to misliš, brat moj, jel na to misliš, dođi vam, halo. Aha, de onda reci šta treba ljudi da urade sve, znači, slušajte ajde. Slušajte me ajde. Ovako lijepo svi, za 5 sekundi slušaj. Morate da uradite 4 stvari, da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na kanal, da kliknete to zvonce i da dole u komentar napišete hashtag jesam. Jer postoji mogućnost da neki od vas dobiju srce na komentar. Pa idemo, 5, 4, 3, 2, 1, gotovo, ko je stigo, stigo je, svaka čast, ako nije, jebi ga, šta da te radim, uraz. Sad se ja zašteka, bolam, pa nećeš ti mene zajebavat više. Nek si odbrojio, pa, nek si pa odbrojio, da ti, krenem da pa te upijam. Koga ćeš ti upijam, tu šta, to oj, oj. Ajoj, Impe, o, Impe, što regale bacaš na mene, Impe, bola, pa smir se. Pa tako ti treba, halo. E, dođi vam, dođi vam. E, sad ću ova, a, ne, e, ja sam te ujeo, ja sam te ujeo. Što ubode, babu, konju jedan mali. Pa morao sam, bo, pa što ću ti ja, pa ti skriv. Vidi ovo, dođi vam, molim te, gdje si? Ne mogu sad doći, imam nekog posla, znači strašno šta imam posla, ljudi moji, vidite li vi ovog majmuna? Šuti, tu je. Nemoj molim te. Oj, te nisam pogodio. Ja ću biti dobar, sa me nemoj dirat, molim te ko Boga. Impe, čime to gađaš, kakva je to loptica, šta je? Ne znam. Au, sad si me zajebo. Sad si me zajebo, buraz moj. Pa ljudi moj, o ne. Impe. Halo, fali da te ubijem. Halo, ti. Nemoj, molim te. Nemoj, molim te, ja ću biti dobar. Ustaje sa mnom da ubijam ovog škorpiona. Hajde. Dobio je i cvike. Sad ću ja tebe ubiti, Impe. Sad ću ja tebe da ubijem, burazmu, pa šta ja znam gdje su cvikere. Koga ću ti da ubiješ? Dođi gore ako smiješ. Jao, ljudi moji, šta ću ja gore? Ne, potrebi. Hajde da ti pokažem samo nešto. Ne, potrebi, ja mislim da je tu, mislim, razumiješ sve kako treba i perfektno. Ja sam živ i zdrav, dobro, ej, jao. Sad ću da te natiram da ideš gore, gdje si? Koga ćeš ti da natiram? Gdje si, ma koga ćeš ti da, aj. Vidi šta imam, molim. Impe, sada, ne. 40 sekundi. 10 sekundi. To si, ne, beži. Ne, molim te, Bože. Ne. 7 sekundi je ostalo. Spržio sam te. E, da vidimo ko ovdje koga zajebava. Ko ovdje koga zajebava, znači prijavljeno mi je. Jel ovdje, ovdje je taj škorpion, jel da? Ma ja, vidi moje mali, čekaj. Ja ništa ne znam, mene ništa nemoj pitat. Oho, još jednom, oho, još jednom. Dođi da te ubodem. Aj, i ti stup. Dođi vam, dođi ti da ja tebe ubijem. Dođi vam od ti, majmun. Skloni ove stolce, ba. Skloni ove stolce od mene. A, vidi, mogu laptop uzeti. Jao, Impe. Mala, čakaj. O, polo mi ja malo. Pa što ti radi s mali? E, moja mala. O, to je to. To je to. E, čekaj, sam da i ovog ubijem. Mogu uzeti ovu stolcu? Može. Eto ga. O, Impe. Impe, šta si uradio, Impe? Ubuo te. Koga si ubuo, majmune, jedan? Tebe. Sad si me ubuo i niješ više nikad, jel? Babce, ne vidim te. E, sad ćemo mi vidjeti. Nemoj, ne. Gdje si? Čekaj, mogu lovu uzeti? Mogu. Da vidimo gdje Impe. Aha, oj, malo je falo, Impe. Malo je falo, daj malo cilj. Oj, vidi ovo. Dođi ti, bolan, šta je? Šta je? Prepal se vi škorpiona, pa odmah Šoneta zovete. Jel majmun, šta si skrivio? A ti si ovdje ko neki čistač, generalno. Ma ja, nije ko neki čistač, ja sam najjači čistač u gradu, ma u državi. Dođi vam, oba. Impe, dođi vam, sad ste mašincu. Vidi, joj što čovjek ima sreće, pa je li moguće ovu? Kako je sreće? Ja vidi laptopa. Dođi vam, aha, Impe. Nemoj mi mišolovka. Evo ga mišolovka. Ljudi moji, gdje da postavim mišolovku? Šta vi mislite? Možda ovdje, realno ovdje dobro mjesto. Ali trebao bi da pronađem mišolovku prvu. Sad, gdje li je ona? Bogat, pitaj. Ma gdje li je se ovaj međed sakrio, Impe? Halo? Dođi. Dođi, Impe. Halo, nemoj, a što moraš biti sisca? Što moraš biti sisca? Kakva sisca? Pusti ti mene. Ja sakrio da ti mene ne nađeš, ne dobro. Daj, Milo. Šut, ništa te nisam pitao. Impe, gdje se ušteku, Impe? Boli te briga. Jel tako, jel li? Oj, naočare. Sad ćeš da ne nadam. Daj, cvikeraše, sam da ih pronađem. Sam da ja pronađem cvike, to će biti perfektno. Aj, bjež, stvarno se makne od mene. Ajoo. Dobro, da nije tu, da nije, gdje tu nije. Da vidimo, ovamo, znači ovamo s negdje. Ovdje s negdje govno jedno. Gdje sam?
Majmune, majmune, stani, molim, stani, nemoj da duzo ovaj pištolj. Smir se, do, tu, ma tu, druže, hashtag što ne pro, sad i odmah, druže, je normalno. Pa gdje ćeš ti na mene, majmune, jedan? Partija broj 3 je počela i jao, a advokat je tu. Advokatu, advokatu, burazeru, vidi stari, neki. Jao, vidi torbici, strašno je dobra torbica. Ljudi moji, lajkujte video, lupite subscribe ukoliko niste, odakle bura, jao. A tu si, torbicom sam te. Nemoj, molim te, znam da sam torbicom pogodio. Vi kofera. Ja, dobro je. Ma aha, ne znam, nisam ja tu, bura. Ne, o, ma. Joj, sad kad te flašom. Nemoj, molim te. Sad ću flašom. Nemoj životati. Nemoj, ljudi moji, ovdje ko preživi pričat će, ovo je zajebano. Ovo je realno gledajući zajebano, ali bože moj, šta je tu. Ja što je nego zajebano, sad kad te. Ha! Koga ćeš, bo, sad sam ja tebe, ba, ubazam ja tebe, buraz moj. Aha. Tamo si, nema tebe spasa. Misliš? Vjeruj ti meni. Ej, vjeruj, ma impe, pusti me, bo. Flašom sam te nabio. Pusti me, buraz, jo, budalije, čeka. Ljudi, moj šut, daj bož da me ovdje ne vidi. Top. Oj, flaše, pa nikad se različi. Super, odlično, hashtag što ne pro, šuti. Niko ništa nije vidio. Zaprate me na Instagramu, šta je sad? Nešto bit, vjeruj mi, dođi sam da ti nešto pokažem, ovo prvi put vidim. Gdje dođi ovam, molim te. Dođi da vidiš kako voz ide, bukvalno putuje. Kako da ja vidim, vidiš me kolipas, nisam majmune jedan. A ne možda skočiš. Halo, nemoj me dirat, molim te, znači, ovo je bila prevara, znači, oho, šute ljudi, imam, znači, još malo više od minute, nadam se da ću uspjet da pobjedimo, što ne te u stilu. Ma šta ti je žao, konj? Stvarno mi je žao što te moram ubiti. Ma nećeš, koga ćeš ti ubiti? Valja te mene prvo naći, majmune jedan. Gdje se još? Pa, nasigurno. Tu si. Pa kako me vidiš, govno jedno? Beži, tamo, masno. Dođi vam, pa halo, pa znači ja tebe ovdje ganjam, jel? Aj, joj. Dođi vam, pa ubit ću ja tebe, pa nije meni problem, pa ubit ću tebe, što ne? Sad kad te koferom. Dođi, ne, marš, nećeš, ne, smir se, impe. Šta ti je nešto ko da ne osjećaš dobro, buraz moj, a? Aha, naučaj. Nešto ko da i nije dobro. Joj, šuti. Aha, ništa šuti, ti je dobro. Ode po cvike, budala. A tu si, jel? Ne. Tu si. Jo, impa. Nemoj, molim te. Sve koristi, samo tu nemoj koristiti. Aha, vidite, molim te, buraz moj. Ma, nemoj. Još 10 sekundi, molim te, Bože, sam ovo ako preživim pričat ću. Ovo ako preživim pričat ću. To je malo fali. Ma, gdje si? Ma, to. Ma, tu. Ma, gdje si bio? Druže, bio ispod sjedišta, razumiješ, šta je problem? Šta je problem, level 12, znači tu sam ja majmun slonasti, idem sad molim te, rec fino. Ma, onako. Mrš govno jedno. Joj, školo moja nikad zaboravljena, ja, da vidimo, čuo sam ovdje djeca prijavljivala viče, ima im neki škorpion, razumiješ. Šta su prijavljivala, tišina da te ne čujem, nigdje nikakvog škorpiona nema. Neđe nekog čujem, da to nisi ti impe, jel, da tu neđe nisi ušte. Da nisam, su neđe nisi. Vjeruj, ja ću, ma znam, nisam, ja znači, tebe, ja sam druže. Daleko negdje. Ma nisi, da li mogu ovu? Aha, jao. Ljudi, kakva šteta, ne. Jao. Ma, kako? Pa vidi ti se, nik ne majmune jedan. Aj, ajde, izlazi. Bježi. Izlazi, smir se, ne. Ma stani, bolan, dođi vamo. Dođi vamo, bolan, ne boj se ništa, slušaj, ne boj se ništa, znači sve će da bude u redu. Od vam, impe. Ma impe, ti treba da se ne. Aha, impe. Aha, šta ćeš, šta? Ne, ne, nemoj molim te, nemoj molim te, nećeš ti mene ubije. Nećeš, nemoš ti mene si izdružiti, pa ja šta sam već brz. Oj, otrovo sme konjuštaro. Naravno da jesam. Pa ubit ću te ja, bolan, ubit ću te, s čim hoćeš da te ubijem? Hajde samo reci čim hoćeš da te ubijem, znači ti reci. Moram te ubiti, druže, nećeš. Moram, bolan, djeci smeta, bolan, nemoj zajebavati, znači, impe, ima da te ubijem stolom, evo, stolom ću da te ubijem. Bilo bi dobro ako me nađeš. Pa bilo bi dobro, buraz moj, i otprilike ja mislim da znam gdje si ti, aha. Ma, ko je maknuo ovu veliku? Jao, eno ga, ma, alo, jao, opet si me ujao. Ne, ne. Bježi, nemoj impe, nemoj me više ujedat materijet. Aj, pa ubit ću ga lampom, znači ubit ću ga lampom. Kako vidi ga. Pa šta radiš tu, ba? Vidi, ne mogu te potrebiti, impe. Vidi mišu lovke, ja sam spor, buraz moj. Evo me, aj. Dođi vam, mišu lovka. Nemoj da bi mišu lovkom ubio. Dođi, od vam, dođi. Mišu jedan, makni se od mene. Dođi vam, eto ga. Eto ga, druže. Stani, jesi ti zadovoljan da im reci? Kako si me ubio?
Čuj kako sam te ubio, pa rukama majmune jedan. E ovako ovdje da stanem, znači valjda me neće skontat, šuti nijedne, nijedne. Te sada tebe pometim. Koga ćeš ti pomoć? Tebe, ma koga buda, jao vidi me, vidi ne mogu proći, ne mogu da prođem, nemoj molim te, slušaj ja ću biti dobar čovjek ba, Impe, bit ću dobar mislim, čovjek, nemoj molim te buraz moj, pa jao buda ne čovjek, pao sam, pa bravo, bravo legendo, e nek si pao, Impe, Impe, molim. smir se, bolam, stan da sklopimo deal, stani, nemoj molim te, nemoj slušaj, ja ću da se povučem jedno vrijeme, znači a ti mene nemoj slučajno ubiti, nemoj molim te, nemoj Impe, buraz moj, halo, ne, pa šta zbolam bezobrazan, što zbezobrazan čovjek, da li me ovdje vidi, braćo moja šute, dobro je mjesto, realno, lajkujte video ukoliko još niste vidio, Impe, pa kako sam vidio majmune? Pa vidit se, nickname. O bože ti sačuvaj. Ništa brate moja, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom brutalnom videu. Ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe. Posjetite brate Impeta, imate link njegovog kanala dolje u deskripciji. Otiđite brate i subscribeujte, znači da što prije dođe do milion subscribera. Da, dobro ste me čuli. To bilo to i veliki pozdrav, želim da vidimo se, čujemo uskoro. Poj!